Na zadovoljstvo ljubitelja pisane reči kao i kolektiva Narodne biblioteke opštine Novi Bečej ponovljeno je književno veče doktora Tibora Varadija ovoga puta na srpskom jeziku. Predstavljajući svoju drugu knjigu Putujuće srpskoj čitalačkoj publici, nagovestio je da je u planu i treći naslov otkrila je direktorica ove ustanove Agnes Đukićin. Na opšte zadovoljstvo svih nas i nas radnika biblioteke svakako i mene kao organizatora i ja mislim gospođa Bore Babić izdavača, stvarno je velika čast što nas je gospodin Varadi drugi put posetio u roku od 2 meseca i što smo održali ovo književno veče koje smo obećali, zato što je knjiga Putujuće, priče iz advokatske kancelarije, književno delo koje zaslužuje pažnju svih nas, pod jedan zato što se bavi na vrlo direktan način dešavanjima na teritoriji Banata, Zrenjanina, znači našeg prvog komšiluka, teritorije gde mi živimo. Pod dva, dr. Varadi je stvarno otvorio arhivu koja je stara 120 godina, koja ima nekoliko stotina hiljada spisa i napravio je 2 izbora, je tako, u svojoj prvoj i drugoj knjizi, očekujemo i treću knjigu, evo mi smo iskoristili priliku da ga pozovemo kada bude treća knjiga gotova da nas opet poseti. Ja verujem da je publika uživala, zaista smo od doktora prava sa Harvarda imali šta da čujemo i da naučimo. Ja sam lično jako, jako zadovoljna i veoma impresionirana. Očekuje nas leto u Avliji. Znači, sve ovo i večerašnji program je bio u okviru 180 godina Narodne biblioteke, kao što smo i obećali na početku ovog leta. Znači, prvo smo imali gospodina Miljenka Jergovića, sad imamo profesora Varadija, treća je izložba. Znači, malo da napravimo predah od literature i malo da se bavimo nekim lepim slikama. Gost će biti gospodin Miodrag Nadlački, koji je rođeni Novobečejac, ali ne živi u Novom Bečeju, ne stara u Novom Bečeju. Prvo je bio dogovor da će 6. juna biti izložba, međutim danas smo se čuli, on će odgoditi termin, tako da ne mogu tačno da vam kažem, početkom meseca svakako očekujem gospodina Nadlačkog. Profesor dr. Tibor Varadi objavio je više od 250 naučnih radova, od kojih su 30 knjige, predavao je na svetskim univerzitetima poput Berklija, Stanforda i Harvarda na kojem je i magistrirao. Knjiga Putujuće nije njegovo prvo književno delovanje, ali joj se nakon povlačenja iz advokatske prakse ponovo posvetio, objašnjava autor. Sad kad sam otišao u penziju, onda sam pokušao da se vratim kroz književnost, kroz taj tajni skriveni prilaz pravnih akata i nekako spajam to, tako da ja to zovem dokumentarnom prozom, ali eto, nastojim da se približavam književnosti. Ja se činjenica apsolutno držim, znači nijednu činjenicu ne menjam. Ono što je u spisima, ono što je fakat, to ponekad nije sasvim lako ni utvrditi, ali nastojim da to činim koliko umem kao pravnik. I onda tome dodajem refleksije, to povezujem s nekim uspomenama, to povezujem sa, ali na samim činjenicama ne menjam ništa. To je jedan pravni svet koji je pomalo potunuo, ali koji istovremeno ima izuzetno puno sličnosti i sa ovim svetom u kom živimo. I ponekad neke obrasce je lakše prepoznati u prošlosti nego u sadašnjosti, kad se obraci eto malo lakše, teže prepoznaju. Tako da ovo dobro poznavanje prošlosti možda olakšava i vidjenje sadašnjosti. Pravo i pravičnost zavise od vremena, a sve je prekriveno velom i uticajem ideologije. Ono što, gledajući kroz vreme, uvek opstaje, svakako je borba za dostojanstvo, zaključio je Varadi.